Mira? Ko ste vi? Ko ste vi, gospođo? Ja sam Sabrija, tvoja nerođena polusestra. Pa taman žena mi izruči koliko mogu da pojedem, ti mi se upropasti. Šta je ovo? Ovo je tvoja nova kuća. Počne da se navikavaš i će ona ovdje da živi, ja ću da oženim. Molim. تكون الجميلة أرواح الليلة أرواح الليلة القصر وفي نار سميرة سميرة شحال من مرة وصيتك يا غزالي شحال من مرة تمنيتك في بالي يا غزالي ديما في بالي يا سميرة Ja sam imala podosopnje za tebe i za razumijevanje za sve što ti si desilo, mislim, za sve stvari. Ali i ja neću to čekati. Meni su potrebno ja sam se zadužila. Azra, ljubavi polako. Molim? Drugarice, kaži mi da li si ima drugarica? Naravno. Ali Jelena se sad već nije strpljeni malo. Azra, što se prsa za drugarice, činit ću bogatom i tebi i mene. Nisi svesna što nas čeka. Koje putovanje, koja leća, koji nakit. Čeka nas Gucci, čeka nas Armani, čeka nas Dolce & Gabbana. Samo na nas čekaju da za nas kreiraju. Veruj mi, Na čemu ti pričaš? čeka nas... Svi nas čekaju. Svet, horizont, sve. Samo nas. Sačekaj. Azra. Azra. Ali odakle sve ovo sad? Ovo je ništa zbog toga što ću raditi. Ovo. I ništa zbog toga što ću menjati. Ovo je tvoj dug prvo. Ali... To je tvoj dug. Sve uzmiš. Ja više. Od sada... Ne da ćeš imati više, nego ćeš dobiti tropulo više toga što imaš. Samo ću da reći ja da sam Mira, tvoja drugarica, koja nije imala što da jede. Preko noći je poslala Đa. Irfanova žena Đa. Igrala sam u kafani kod Roxane, znaš li sama? Znam. Mnogo sam para dugovala, tebe sam uzimala, znala sve se to da isproti, imat ćeš ovo i imat ćeš mnogo više od sada, veruj mi. Odmah se zaljubio mene, a Roxane da ga je htjela. Roxane da ga je htjela, ali on je moj anđel. Poznaćeš ga? Volim ga, volim to njegovo sve. Ispunjava te. Ispunjava me svakom smislu. Nego, hoćeš mi biti kuma? Ja, pa, naravno, mislim, znaš možda računaš na mene. Hvala ti. Nemam nikog u svom životu sem tebe. Nikoga. Učinit ću te bogatom kao i sebe. Imat ćemo para, živet ćemo u izobilju. Azra, tvoj život tek kreće. Ti si jedina koja zna na svemu u prošlom životu. Molim te, to ne sme niko da zna. Pogotovo ne za ovaj dug. Ne bude li iko saznao za to budeš to ljubaviš. Dobro. Sine, Kaži mi. molim te, nemoj da oženiš sa Miru, molim te. Dolaziš u ovdje. Narušit će naš ugled, molim te. Neće. Ko će? Jesi je vidjela kako se ponašala za ručkom? Osramotila me pred Sabrijom. Nije. Ona je bila najveća faca u školi, svi su ludeli za A njom. možeš misliti. I onako je slepa. A tu si upravo, nisam razmišljala o tome. Pa tebi nijedna moja devojka nije odgovarala. Uvijek si našla na neku zamerku.
Pa kad si u sin jedinac, šta da radi? Meni je otac govorio da si ti poticala iz siromašne familije. Kad ti je to govorio? Davno, pred samrti. Ćao, kako si? Ćao. Dobro. Zašto si došla? Imam jednu vest za tebe koja se možda neće svidjeti. Da čujem. Irfan će oženiti sa Miru. Molim? Da, oženiti se, venčanje će biti sutra, preko sutra. Uzet će se, da. Molim? Šta ja to čujem? Ne, ja moram ispričati venčanje. Da li ćeš mi pomoći? Ne, nikako. Zašto? Zato što mi je tražio da kumujem i ne mogu, drug sam ne bilo. Ti meni možeš pomoći da ispričati venčanje. Pomoći će ti samo tako što ću te oženiti i što ćeš ti prestati da misliš na Irfana. Ne. Ne, ili ćeš mi pomoći ili ću ja sama ispričati venčanje. Neću ti pomoći, ne mogu, drug mi je. Tražio mi je da mu kumujem i ne mogu. Ja to venčanje moram ispričati. Ali ja tebi govorim, mogu ja da ti pomognem. Oni se neće venčati. Slušaj, imam problema sa mamom. Pa nikako ne može se pomiri sa tim da ćeš biti moja žena. Nemoj sama da se oblačiš, imam tim koji će se pobrinuti za tvoj izgled. Ponašanje ćeš morati iz korena da promeniš, inače te mama neće prihvatiti. Ajde, ćao! Ne može meni niko ništa. To venčanje biće spriječeno. Dobro je, ajde, namestio si se. Sa macama? Nego, šta ti misliš, jesi ti malo požurio s tom svadbom, a? No, što bi žurio? Pa ja mislim da je to prerano. Tek ste se upoznali i... Stvarno, jel ti znaš sve o njoj? Jel znaš? Ne znaš. Čija li, odakle, ko zna ko je ona u stvari? Pazi, neće da ti se meša, danas je svadba, ali ti, znači, molim te, raspitaj se pre nego što ti bilo šta načiniš neki korak prvi. Nema ja šta više da se raspitujem, ja sam se zaljubio u nju. Da, ali ti ne znaš ništa o njoj. Ništa ne znaš. Ne, Video treba si je ni samo da znam. onu noć u kafani i ti je odmah da je ženiš. Ne znaš ništa o njoj. Danas je ceremonija, mislim, za pola sata i... će biti taj svečani čin. Sam lep? Jesi. Znam. Joj, što si lepa, ja lepša. Dobrodošla, kako si? Evo dobro, super, što pitaš, kako si ti? Tebe nisam ništa pitala. Dobro, izvini, babo, joj. Ej, ko je kum? Ti kum? Ja sam Ko je kuma? Znaš ko je kuma, a? Ne znam koga. Kad je mlada, je li? Pobegla mlada? Ne znam stvarno. Gdje ona ma? To je baba. A, pobegla u njegu. Baba. Znaš ti kad će kuma dođe? To je kuma. Nema. Nema doženja, ajde matičar. Ti po njih, matičar. Bre, kad će obi već je? Ne znam. I vega Samira, joj, vidi mlade, joj. Vidi Olja što je Dobrodošli na venčanje Samire i Irfana. Ajde li Nataši, mami, ja ću tako. Pošto ste se dobrovoljno i jednoglasno dogovorili da živite u bračnoj zajednici, jer ste svesno i odgovorno zaključili da će vam tako biti i lepše i bolje. Dobro, ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Joj, što je dosadno. Lepše i humanije nego što bilo koji zakon. Alo, mlada, ne vidim te, mlada. To si lepa. O, dobro, brate. Da li neko ima nešto protiv sklapanja ovog braka? Imam ja nešto protiv sklapanja braka. Roksanda! Smiri se. Joj, što je mačka. Molim te, smiri se, bit će sve u redu. Šta će biti u redu? Ajde, neka zajebana. Kako ćemo bez kuma, mladenci? Nastavite venčanje, bit će sve u redu, ja ću ismiriti. Da li vi, Irfane Furioglu, svojom slobodnom voljom stupate u brak sa ovdje prisutnom Samirom Alizadem?
Reci da. Da li vi samirali za de? Da. Ti još da ga ljubiš, maler, joj! Molim kumove da priđu da popišu. Ajde, kumo, kume! Daj malo. Kumo! Kume! Azra! Azra! Ko je ta Azra? Azra! Kume, Azra, kuma? Azra, gde mi je Azra? Evo ja ću budem kuma, nemoj plaćeš, šminka će mi se razlaže. Azra! Azra! Evo ja ću, nemoj plaćeš, ljubim se ti. Žrtujem! Evo je moja kumica draga. Azra ljubavi. Donela mi je poklon. Uvek si mislila na mene. Kako je divna maca, mala, joj vidi, kako je divna, joj vidi. O, šta je to? Kokoška! Hvala ti. Divna! Dođi, Mico. Ajde napolje! Dođi, Mico. Joj vidi je mala! Dođi. Sada ću ja. To da. To uvađa. To se viš da se boje, vidi ovaj kum neki, oj kume! Da li je moguće da je donela kokošku? Kumu mi ne diraj. Hoćeš mi stalno tako govoriti u braku? Bolje da se ni ne venčavamo. Neću. Pusti me. Završavamo sve. Neće ni biti braka. Završavamo sve. Skloni se od mene. Maco. Nek ste počeli! Skloni se od mene. Ja se izvinjam što kasnim. Dođi, Azra, treba da potpišeš, ljubavi moja. Evo odmah. Azra, hvala. Ti si jedina koju imam ovdje. A ja vada Samira, nemoj Čuti, ljubav! ajde. Čuti. Ajde, potpiši brzo. evo. Dok se nije Ajde, predomislio. kumo. Ne možete štampanim slovima? Šta? Evo, molim vas. Ona može U čemu je problem? Pa dajte, molim vas. Ne možete štampanim Pa slovima. kako ne mogu Kakav je to šta način? Pa mislim, to je moj potpis, ja se tako potpisujem. Ja mogu da se potpišem kako ja hoću. Čemu je ovdje problem? Mislim, ja ne znam. Ona može kako hoće, to je jasno. Dobro, nek se potpiše kako hoće. Hvala. Njen tate glavni na pijaci, alo. Mislim, stvarno. Izvini, ona moja kumita govori da se potpisuje. A za ljubavi upusti se. Seljančura. Tu je sad torta! Tom rukom, ne tom rukom, bre, ovako, maži! Pa maži malo! Maži! To je tvoja gošća. Hoćeš ceo život mi tako govoriti? Neću. Hoćeš mi ceo život tako govoriti da bismo završili? Ceo život ćeš mi tako? Neću. One su moje gošće i dolazit će kad ja hoću to. Ako ne Dobro. možeš to da prihvatiš, završili smo za vremena. Smiri se, dođi ovdje. Daj mi torte! Ćuti, ne blamiraj me više, ciganko glupa. Ne mogu da verujem, ovo nije venčanje, ovo je cirkus. Joj, vidi me! Rijade, šta ti? Dok će moj život biti uništen? Skoli se to, ne vaškara, jedan vaški mi sad po gostima. Maler će da... Skoli se! Maler će te bije! Irfane, oteraj odavde, ne želim više da je gledam. Maler će... Ne želim više da je gledam! Više. Ubiću se sada da se... Ne, ubije! Ide da se ubije! Gdje ćeš? Jel oživeo? Ljubavi, kako bi ja vas tebe? Obesit ću se! Ne mogu.
Vištačku. Ne mogu više. Dobro, joj, nisam htjela, žao mi je, joj. Kurš odakle jebeni ti mamu ciganski. Šta se s tobom dešava? Pitala sam šta se s tobom dešava. Ti si udumešala svoje prste. Ti, zmijo. Samo što, vidiš, velika razlika sada. Trenutno, i za buduće, ja sam ta koja ima moći pare. Ja, ne ti. Joj, ljudi, umro Rijad, ljudi, Ne! umro Rijad, čestitam. Doći ću, idem. Dobro, ješu torte,